Telekom Srbije je povodom 20 godina svog postojanja i rada odlučio da nagradi 20 škola u Srbiji informatičkim kabinetima. Konkurs je bio organizovan tako što su bili podeljeni u 4 oblasti. Naša škola i grad Pirot je bio u okviru oblasti jugoistok, to je bilo 10 škola i po pravilima i proceduri konkursa 5 škola iz svake od tih oblasti je trebalo da dobije informatički kabinet. Znači 4 oblasti, to je bio zapad, Beograd, sever i jugoistok. Mi smo bili u okviru oblasti jugoistok, je dobio informatički kabinet. Znači 4 oblasti, puta 5 škola, ukupno 20. Glasanje je trajalo 10 dana. Na preporuku Ministarstva prosvete, kako su mene obavestili s Telekoma, je škola 8. septembar, naša škola, jedina iz Pirotskog okruga, bila u tom takmičenju. Mi smo se potrudili, angažovali smo učenike, nastavnike, naše sugrađane i evo juče u 12 sati je završeno glasanje i mi smo dobili zvanično obaveštenje da će škola 8. septembar dobiti informatički kabinet. Nama to puno znači, to je puno para koje mi ne bismo mogli ovako da izdvojimo. Znači i za opštinu, jer ona taj novac može usmeriti na nešto drugo i na neke druge škole. Ja bih ovom prilikom od srca u ime svojih učenika htela da se zahvalim svima onima koji su glasali, sugrađanima, učenicima, roditeljima, svima, svima. Imate mnogo informatičkih potencijala, da tako kažemo, ovde u školi. Pretpostavljam da je to na prvom mestu njima jako važno da imaju uslova da dodatno usavršavaju svoje znanje u školi. Da, da, deci je jako važno, znamo da informatička i elektronska pismenost nešto sada je jako, jako važno za decu, za nastavnike, za usvajanje znanja posebno i nama će još jedan informatički kabinet puno, puno značiti, pogotovo posle renoviranja škole.